Avšin Esmail Gaderzade, koji ima samo 20 godina i koji dolazi iz Irana, proglašen je za najnižeg čoveka na svetu prema Guinnessovoj knjizi rekorda. Visok je samo 65,24 cm i po veličini sličan lubenici. Evo i pet zanimljivih činjenica o ovom neverovatnom fenomenu. Naime, prema Guinnessovoj knjizi rekorda, Avšin Esmail Gaderzadeh je zaista proglašen za najnižeg čoveka na svetu jer je visok samo nešto preko 65 cm. Prethodni rekord za najnižeg čoveka držao je Edward Niño Hernández, gospodin iz Bogote u Kolumbiji, a on je bio visok 72,1 cm. Avšin je inače rođen u zabačenom selu u okrugu Bukan, provincija zapadni Azerbejdžan u Iranu i njegov život nije uvek bio lak. Kuća u kojoj živi je skromna i iako njegova porodica vredno radi, ponekada je prava borba da obezbedi dovoljno za život, lekove i lečenje. Samo razmišljate o tome da ste u društvu ljudi koji drže Guinnessove rekorde je kao san. Ponekada ne mogu da verujem. To je kao da se sutradan probudiš i ceo svet sada zna ko si. I magično je. Sviđa mi se pažnja koju dobijam od ljudi, zbog toga se osjećam posebno. Moj san je da mogu da pomognem roditeljima. Ovo globalno priznanje bi moglo da mi pomogne da to postignem, izjavio je za medij Avšin. Pošto inače nije u mogućnosti da ide u školu, Avšin ne može dobro da čita i piše, iako je oduševljen što je nedavno naučio da piše svoje ime. Također je bio zadovoljan što je nedavno dobio telefon od prijatelja, što mu je omogućilo da se više poveže sa drugim ljudima. Ovaj gospodin je dodao uopšteno govoreći da su telefoni teški za dugotrajnu upotrebu, ali da ipak nekako uspeva. Veoma je otvoren i prijateljski nastrojen. Iz toga je veoma popularan među meštanima u svom selu. Avšin ne može sam da putuje u selu i uvek je u pratnji jednog od roditelja. Iako zapravo može da hoda, ponekada više voli da ga nose. On je dodao da zna ko je najviši čovjek na svetu. Možda, kaže, stane u njegove dlanove jednog dana. Glavni urednik Guinnessove knjige rekorda, Craig Glendale i zvanični sudija Kanzi L. Defravi, bili su prisutni na dan merenja zajedno sa doktorom Binduom Devarđanom. Merenja su obavljena tri puta na dan verifikacije, što je rezultiralo tačnom rekordnom visinom. Bila je privilegija upoznati Avšina i njegovu porodicu i potvrditi da je on najniži odrasli muškarac na svetu. Sa samo nešto preko 65 cm, ne samo da je nadmašio postojeći rekord, već je jedan od najnižih ljudi koji su ikada nosili ovu titulu. Sudeći po entuzijazmu koji je pokazao tokom posete Dubaju, on je više nego spreman da uživa u svom novostečenom statusu slavne ličnosti i postane poznato ime. Već je precrtao jednu stavku sa liste želja da poseti vrh Burdž Kalife, najvišu zgradu na svetu, kaže gospodin Craig. 39-godišnji Sultan Kosen je turski zemljoradnik koji zbog tumorom zahvaćene hipofize pati od gigantizma i akromegalije. Evo i pet misterioznih činjenica o ovom čudnom čoveku i njegovom velikom problemu. Do ovog poremećaja i u stvari nekontrolisanog rasta dolazi kada ova čudna žlezda proizvodi previše hormona rasta. On je, zahvaljujući ovom retkom poremećaju, postao Guinnessov rekorder, visok čak 2,51 metara. Kosen, koji je inače kurdskog porekla, rekao je da se vremenom bukvalno i navikao da bude toliko visok, ali priznao je da mu to ponekada izaziva velike poteškoće, ali i samu nelagodnost. On se prvo oženio sa 1,75 m visokom sirikom po imenu Merve Dibo, koja je imala 29 godina i to oko 2013. Međutim, u jednom intervju je rekao da mu je najveći problem sa suprugom u stvari komunikacija, jer on govori turski, a njegova žena isključivo arapski. Brak je trajao nekoliko godina, a par se tek nedavno i razveo. Novopečeni samac Kosen je odmah uskočio u avion i početkom decembra prošle godine otputovao u Moskvu u potrazi za novom mladom. Rekao je da je čuo da Ruskinje posjeduju neverovatnu lepotu
i ljubavnu dušu, pa se odlučio da nađe upravo rusku nevestu koja bi mu možda podarila sina i ćerku. U jednoj emisiji Kosin je rekao da ne veruje da će mu biti teško da nađe suprugu. On kaže da može da potencijalno novu ženu finansijski potpuno obezbedi i da mu novac nije nikakav problem. Želeo bi ujedno i da je vrati u Tursku. On inače živi u istorijskom mestu na jugoistoku, ali prilično daleko od mora. Čuo je da Ruskinje vole zgodne i ljubazne muškarce i smatra da bi sve trebalo da bude zaista lako. Kaže da je čuo kako Ruskinje, kada se zaljube, zauvek obožavaju svoje izabranike. Ne zaboravite, nedavno smo pokrenuli naš najnoviji projekat i novi YouTube kanal Serbia Prank. Zapratite i ovaj naš kanal jer vas na njemu očekuje mnogo domaćih prankova, skrivenih kamera, šala i generalno mnogo dobre zabave. Serbia Prank, novi kanal iz naše YouTube familije.